Sajam zapošljavanja je savršena prilika kako za poslodavce koji će lakše doći do novih radnika, tako i za nezaposlena lica koja mogu da dođu kako bi izabrali posao koji žele. Taj neki period godinu dana već ne radim, tako da mi je ovo jako dobro došlo, jako sam zadovoljna i stvarno mi je puno pomoglo. Ipak dosta je poslodavaca, opet nude se poslovi, jel? Razni, tako da ljudi mogu da nađu nešto za sebe. Jel? Ali već, kako je završilo, to ima već 5 godina kako tražimo posao da bi nešto radila. Ja za sebe kao malo, ajde, rekao nešto da, pošto sam završila i ja pomoćni kuvar, pa eto i ja tražim neki svoj posao da... Sve veći broj poslodavaca iskazuje želju da se predstavi na sajmu, pa su tako 24 poslodavca sa preko 400 slobodnih radnih mjesta predstavili svoje profile na ovom sajmu. Širimo poslovanje svake godine, tako da smo na sajmu, tražimo vozače sa iskustvom ili da ih obučimo za rad i dispečere. U odnosu na prošlu godinu 15% je manje nezaposlenih lica u opštini Ruma. Zadatak je da licima koja su ostala na evidenciji nezaposlenih pomognemo da dođu do zaposlenja i prolaskom određene obuke pronađemo odgovarajuće mjesto za rad, objašnjavaju iz nacionalne službe. Ono što moram da napomenem jeste da je opština Ruma prepoznala problem nezaposlenosti kao jedan od prioriteta koji treba da reši na nivou lokalne samouprave i svake godine opština Ruma izdvaja iz svog budžeta dodatna finansijska sredstva koja se usmeravaju na mere kako bi se smanjio broj lica na evidenciji. Jedna od mera koju oni realizuju, to je stručna praksa. I na našoj evidenciji je 17% mladih. To je, da kažem, jedna od mera kako da taj broj mladih bude što više zaposlen i što lakše dođe do posla. Jer zaista trend je taj da poslodavci ne žele da zaposle lice koje nema dovoljno znanja, nema radno iskustvo. I to je prilika da kroz svoj prvi posao steknu neko znanje i budu konkurentni na tržištu rada. Prema riječima nadležnih, među nekvalifikovanim ima dosta mladih. Prema evidenciji 370 mladih koji imaju samo osnovno obrazovanje. Tako da za svaki od tih kategorija nacionalna služba ima određene programe i mere koje se realizuju.